Neizostavni deo proslave Božića u svakom domu u Srbiji je česnica, a recepti za njenu pripremu se razlikuju od mesta do mesta. U kući Radosave Stevanić iz Ivanjice ona se već decenijama sprema na isti način od brojnog brašna po receptu starih baka. Kako znam za sebe, uvek se česnica pravila od kukuruznog brojnog brašna. Ranije moja baba pravila je od čistog, znači nije dodavala belo brašno, nije dodavala ništa, samo je, znači samo se stavljalo kukuruzno brašno i zakuvavalo se sa vrućom vodom, običnom vodom, soj i ništa drugo. Vidjela sam ja raznih išaranih česnica, ali ja mislim da su to, da to nisu česnice, da to više meni liči na slavski kolač. Slavski kolač se uvek šarao i pekao od, kao pogača, a proja, česnica se uvek pravila od brojnog brašna. U ovo se stavlja jedna kovana parica. To je da bude para tokom godine, da bude bogatstva. Stavlja se zrno kukuruza da bude žitna godina, rodna godina, tako se kaže. Stavlja se grančica od bosioka, to je božija biljka, da se bude zdravlje, zdravo. Stavlja se ovo, ja sam to stavila, mada sad mi nemamo ovce, stavlja se zbog stoke, zbog ovaca, da budu puni torovi. I stavlja se radi napretka od badnjaka, ljuščica, to je za napredak kuće. To se sve stavi u proju. U stvari dodajete sve. Malo ulja. I stavlja se malo vode. Ovo je vodica koju ja svake godine sačuvam od prethodne za ovu do bogojavljenja. Ovo je bogojavljenska vodica. To je očitana vodica. Ona može da stoji, da nikad se ne promeni voda. Radi zdravlja i napretka malo se te vodice doda. Radosava kaže da joj je omiljeni trenutak kada joj se četvoro unučića, od skoro i dva praunučita, okupe oko tek ispečene česnice. Također ona ističe da svaka mlada domaćica uz par saveta starijih lako može da savlada pripremanje testa. Iako postoje razlike u običajima i pripremi, lomljenje česnice tradicionalno okuplja ukućane oko stola. A trenutak iščekivanja ko će izvući neki od verskih simbola jedan je od najradosnijih tokom proslavljanja božićnih praznika.